Imate dozvolu za pomaganje? Kakvu formu dozvole? Pa formu dozvole da se vodite kao neka formi alternativne medicine. Dakle, to će vam gospodin Stambolović formu za rad. Obratite pažnju, ja imam institut za ezoteriju i parapsihologiju, ali poenta nije u tome. Nije samo to problematika Srbije. Pošto ja apsolutno se nalazim i slažem se sa gospodinom Stambolovićem da klasifikacija i nadzor i kontrola, naročito u našem segmentu, takozvanom alternativnom, pod hitno treba da se napravi, što je malo teže. Ali klasifikacije, da se napravi klasifikacije? Statistika, klasifikacija, nadzor, kooperacije, šta god je. Problem je u samoj alternativi sad, to je moja materija koju ja proučavam 30 godina već, problem je u tome šta se može podrazumevati pod alternativom. Ako čovjek daje neki lek koji sam smislio, ok, tu ima znači jedno sredstvo koje je ušlo u čovjeka, ima delovanje. A kad čovjek, kao gospodin, na primjer, razgovara sa tobom, ima neke efekte, šta god on da kaže. Da li je to zdravstveni tretman ili ne? Ako da, onda i ovo je zdravstveni sada tretman. Pa da li to što vi radite, zbunjivanje kancerogenih ćelija, smatrate alternativom? To je delovanje. Vi odmah hoćete da podvedete pod medicinu. Stvar je o tome da medicina je ipak nauka. Ona je klasificirana, vrlo pravilno.